Dule, iskreno nisam očekivao da će biti ovako teško. Video sam ih kako igraju, međutim, očigledno da je bilo i s jedne i sa druge strane dosta mučenja i dosta greša. Mi smo znali da, da neće biti lako, znali smo da. Ovi momci iz Železničara, mislim da su zajedno 3 ili 4 godine da igraju zajedno. Veoma uigrana ekipa, znali smo da neće biti lako, mnogo nam je nedostao Nikola. Nikola Đonlić da, koji je povređen, baš se videlo da nam je nedostajao. Na kraju smo pobedili, mislim da za publiku i nije bila tako lepa utakmica, ali nama je bilo najbitnije da, posle onog poraza... Moraj, mučili smo se, nervirali smo se i mi i vi. Da posle onog poraza u, Surdulici da, se vratimo na pobednički kolos. Ovo je jako teška utakmica, kao što ste vidjeli. Najvažnije je da smo dobili. Čestitam i ekipi Železničara i mojim saigračima. Mi smo dali sve od sebe. Prvo polovreme je bilo lošije, drugo za nijansu bolje. Finiš je bio naš, bitno da smo pobedili, idemo dalje. Čekali smo te za tu trojku dugo. Ovaj te razbio, ono, samo što te nije vukao s fokčonicom. Dobro, to je tako igra. Dobro. Tako je igra. Ajde, čestitam.